Dobro jutro želim svima. Dobrodošli u našu crkvu ove subote. Jako lepo da budemo svi zajedno. Želim također dobro jutro svima vama koji pratite direktan prenos iz naše crkve. Pozdravljam sve vas koji ste redovni. Imamo uvek redovne gledaoce, ali također pozdravljam i sve vas koji možda pratite direktan prenos iz naše crkve po prvi put. Ispred cele crkve želim da kažem da naši gledaoci su deo naše crkve. Mi ih volimo kao da su deo naše crkve. Zato želim da kažem da nam je drago što vas imamo i ovoga jutra sa nama. Pre 3 sedmice sam odlučio da ću ove subote da propovedam na ovu temu. I dogodilo se da Vespers, počeli smo da pratimo jedan program, dogodilo se da juče tema za Vespers je ista tema o kojoj planiram da propovedam i tema o kojoj smo proučavali ovoga jutra kao deo subotnje školske diskusije, ista tema o kojoj planiram da govorim. I onda sam mislio šta da radim, da li da nastavim da govorim i odlučio sam da ću ipak da govorim. Tako da je proučavanje u subotnjim školskim razredima bila jako dobar uvod za ono o čemu ćemo da govorimo. A tema za ovo jutro je voleti Boga nizašta. Pitanje koje želim da postavim svima nama, prvo sebi, jeste zašto volimo Boga i zašto mu služimo. Zašto volimo Boga i zašto mu služimo. Pretpostavljam da svi koji smo ovdje ovoga jutra imamo razlog zašto služimo Bogu, zašto volimo Boga. Ali možda ima među nama ljudi koji ne znaju zašto vole Boga. Želim da postavim dva podpitanja. Da li je moguće voleti nekoga, a da ne znamo zašto tu osobu volimo? Da li je moguće voleti nekoga, a da ne znamo zašto tu osobu volimo? Ili ako znamo zbog čega nekoga volimo, da li onda zaista volimo? Ako znamo zbog čega nekoga volimo, da li onda zaista i volimo? Da li je to ljubav? Sva ova pitanja su deo glavnog pitanja zašto mi volimo Boga, a odgovor ćemo pronaći, pogodite gdje, u knjizi o Jovu. Dakle, postavlja se pitanje zašto je Jov voleo Boga. Možda je dobro da spomenemo nekoliko reči o ovoj knjizi, zato što proučavamo njoj i mislim da nije bilo opširno rečeno u lekciji kada smo proučavali pre 2 subote. Knjiga o Jovu je jedna od najstarijih knjiga u Bibliji. Nastala je u vrijeme patrijaraha i postoji velika debata ko je napisao ovu knjigu. Mnogi smatraju da je to bio Mojsije, ali to nam i nije toliko važno ko je autor knjige. Koja je glavna tema u ovoj knjizi? Mnogi će reći da je glavna tema u ovoj knjizi enigma koja je zbunjivala ljude tokom čitave istorije čovečanstva, a to je zašto iskreni, pošteni, pravedni ljudi stradaju. Dakle, pitanje patnje u ljudskom životu, pogotovo ako ta patnja zadesi poštene, časne i verne ljude. Međutim, ovoga jutra ja ću predložiti da glavna tema u knjizi o Jovu nije patnja, nego da je glavna tema u knjizi o Jovu zašto Jov voli Boga. Pitanje motiva. I dok je tekla ta diskusija na zemlji između Jova i njegovih prijatelja, između Jova i njegove žene, o tome zašto se zlo dešava u njegovom životu, zašto ga je pogodila ta nesreća, o kojoj ćemo više pričati kasnije, čitalac zna da na nebu se dogodio jedan razgovor između Boga i Sotone i zna da je glavno pitanje koje je Sotona postavio Bogu, zašto tebi Jov služi? Da li postoji neki skriveni motiv zbog koga tebi Jov služi? Kako je ova knjiga strukturi? Koja je struktura ove knjige? Ne znam da li imamo platno. Da li možemo da dobijemo platno? Evo ga, Danilo će nam namestiti platno.
Dakle, kada otvorimo knjigu o Jovu, postavlja se pitanje koji tip literature imamo pred sobom. Neki kažu da je to plač, zato što Jov kroz knjigu u više navrata plače. Prvi plač je zapisan u trećem poglavlju, jedan plač je zapisan od 29. do 31. poglavlja. Dakle, imate tip literature kao plač Jeremin, kao psalmi 22 i 61. Plač. Neki kažu da imamo sudski proces, jer imate taj jezik sudskog procesa, tu konverzaciju između Boga i Sotone i onda kasnije Jov hoće da se sudi s Bogom, jel tako? Drugi kažu da imamo tragediju, kao što je, na primjer, tragedija Sofokle, jel tako, u grčkoj književnosti. Ali ono što je sigurno jeste da, iako je sve ovo tačno, knjiga o Jovu je mudrosna literatura. I zato mnogi od vas volite da čitate ovu knjigu, zato što volite mudrost. Kao priče Solomunove, kao knjiga o propovedniku, tako i knjiga o Jovu. Mudrosna literatura. Koja govori o tome zašto Jov voli Boga. I kad pogledate knjigu o Jovu, ona izgleda ovako. Dakle, imate uvod na početku, imate kraj, dakle epilog na kraju, a u sredini knjige imate tri ciklusa, tri razgovora između Jova i njegovih prijatelja. Prvi ciklus, dolazi prvi prijatelj, Jov mu odgovara, dolazi drugi prijatelj, Jov mu odgovara, dolazi treći prijatelj, Jov mu odgovara. I to je prvi ciklus. I onda ponovo drugi ciklus, i onda ponovo treći ciklus. I ako ste čitali knjigu Jovu, sigurno ste bili pod utiskom da se jedna te ista stvar ponavlja. Zašto? Zato što postoje tri ciklusa ovog razgovora. Ali svaki ciklus je kraći. Zašto je svaki ciklus kraći? Zato što su ljudi rekli sve što su imali u prvom ciklusu i kad su došli do drugog, izgubili su veće argumente. I onda ponavljaju ono što su rekli, ali je kraće. I u trećem ciklusu treći prijatelj nije ni došao. Nema ga. Primetit ćete. Imate tri prijatelja u prvom, tri prijatelja u drugom, ali u zadnjem imate samo dvojicu. I onda u centru knjige, 28. poglavlje, imate tekst o mudrosti. I onda drugi deo knjige, ponovo tri monologa. Jov govori, četvrti prijatelj koji se stvara odnekud, dolazi i govori, i na kraju Bog govori. I to bi izgledalo otprilike ovako. Početak knjige imate dve stvari, dva dijaloga između Sotone i Boga. Prvo poglavlje, drugo poglavlje, o tome smo proučavali, je li tako? A na kraju opet imate dva dijaloga, samo ne između Boga i Sotone, nego između Boga i Jova. I pazite, na početku je mirna atmosfera na nebu, ali je Sotona tu. A na kraju Bog govori iz vihora, ali je to teofanija i Bog se otkriva. I mislim da je ovo knjiga iz koje možemo puno, puno da naučimo. Jedinstvena knjiga po mnogo čemu. Imamo mnogo poezije, imamo mnoge stilske figure kao što su ironija, kao što je tragedija, sarkazam, oprostite. Fantastični opisi bogojavljanja, kako se Bog javlja. Zaista, zaista zanimljivo. Hajde da ponovimo samo na kratko u početku kakav je bio Jov u šest tačaka. Bio je dobar, pravedan i bojao se Boga, broj 1. Broj 2, imao je savršenu porodicu. Koliko je sinova imao? Koliko je ćerki imao? 3. Broj 7 je simboličan, broj 3 je simboličan, 7 plus 3, 10, opet imate simboliku. Potpun zaokružen život. Bio je najsiromašniji čovjek, je li tako? Bio je najbogatiji čovjek na istoku i bio je poštovan. I svakoga jutra spavao je do 12. Nije, ustao je vrlo rano i prenosio je žrtve Bogu. Neki su u subotnjem školskom razredu rekli kako to možda i nije dobra karakteristika, zato što nije svoju decu naučio da prinose žrtve za njih, nego je on prinosio žrtve za decu. Mislim da ipak u prvom poglavlju nekako autor hvali Jova, govori sve što je dobro. Pa iako ima nešto lošeg u ovom, opet nekako to progutamo i mislimo pa sve je lepo rečeno o Jovu u prvom poglavlju. I onda Sotona, šta kaže Sotona za Jova? Kaže, ogradio si ga i blagoslovio si ga.
stavio si ogradu oko njega i onda si sipao blagoslove. Tako si sipao blagoslove da ti blagoslovi okruženi ogradom ne mogu da iscure, nego je njegova kuća bila preopuna blagoslova. I onda sledi prvi razgovor. I hajde da ga čitamo. Jov, prvo poglavlje 6 do 12. Jov, prvo poglavlje 6 do 12. Znam da ste čitali, ali hajde još jednom. Želim da naglasim neke nove aspekte iz ovoga teksta. Prvo poglavlje od 6. do 12. stiha. A jedan dan dođeše sinovi Boži da stanu pred Gospodom i među njima dođe i Sotona. I Gospod reče Sotoni, otkuda ideš? A Sotona odgovori Gospodu i reče, prohodih zemlju i obilazih. I reče Gospod Sotoni, jesi li video slugu mojega Jova? Nema onakvog čoveka na zemlji, dobrog i pravednog, koji se boji Boga i uklanja se od svega zla. To nisam spomenuo. Bio je dobar, bio je pravedan, bojao se Boga i još se uklanjao od svega zla. Psalm 1 je bio utelovljen u životu Jova. A Sotona odgovori Gospodu i reče, e da li se uzalud Jov boji Boga? Nisi li ga ti ogradio kuću njegovu i sve što ima svuda unaokolo, dijelo ruku njegovih blagoslovio si i stoka se njegova umnožila na zemlji, ali pruži ruku svoju i dotakni se svega što ima i psovat će te u oči. I Gospod reče Sotoni, evo sve što ima neka je u tvojoj ruci, samo na njega ne diži ruke svoje i otide Sotona od Gospoda. Dakle, moj predlog, ja verujem da je to tekst biblijski, jeste da glavna tema u knjizi o Jovu, na osnovu prvog poglavlja knjige o Jovu, nije patnja, nego je pitanje koje je postavio Sotona. Zbog toga imamo sve što imamo. Bez toga ne bi imali ovu knjigu koju imamo. A to je bilo pitanje, e da li se on bez veze boji tebe. Sotona ulazi u motive od Sotone i kaže, postoji razlog zbog čega on tebe voli. I znamo šta se dešava, vrlo kratko ću proći preko toga, Čikasteo je već rekao, volovi i magarice ukrali su ih sa veji, ovce, oganj Božiji je pojao 7000 ovaca, kamile oteli su Haldejci i na kraju najstrašnije decu je oduvao veliki vetar, ubio veliki vetar. I četiri čoveka, jedan za drugim, dolaze Jovu i kažu mu katastrofu za katastrofom i uvek kaže, svi poginuli, samo ja jedan osta i ja ti javljam. Skoro da nam dođe da kažemo bolje i da njih nije bilo, da nisu mogli da jave tako ružne vesti. I onda je on pocepao odeću svoju, obrijao glavu, običaj na Bliskom istoku, poklonio se Bogu i rekao, go sam izašao iz zemlje, go ću se vratiti i blagoslovio je Boga. Zašto zaista Jov voli Boga? To je ključno pitanje. I kao deo tog pitanja imamo pitanje patnje u knjizi o Jovu. Ali imamo drugi razgovor. 2 od 1 do 6. Čitamo. Drugo poglavlje od 1 do 6. Opet jedan dan dođeše sinovi Božiji da stanu pred Gospodom i dođe i Sotona među njih da stane pred Gospodom. Vidite, kad kaže i dođe Sotona među njih, ta fraza se koristi u Bibliji stalno za uljeza. Sotona nije trebalo da bude deo tog društva. I ovdje je opisan kao onaj koji ne treba da bude deo tog društva, ali je deo tu. Deo njih. I Gospod reče Sotoni, otkuda ideš? Otkuda ideš sa značenjem zašto si ovdje? Jer upravo je to značenje na jevrejskom tekstu. Otkuda ideš? Bog zna otkuda Sotona ide, kao sveznajući Bog. Ali ga pita, koja je tvoja agenda za ovaj sastanak? Znate, mi imamo odborske sednice u utorak, ja donesem agendu koju smo se dogovorili pre i onda postavimo pitanje da li ima još neko da doda nešto o čemu ćemo razgovarati. Bog pita Sotonu, koja je tvoja agenda? Koja je tačka dnevnog reda o kojoj ti hoćeš da govoriš? Iako vidimo da je Bog inicirao ovaj razgovor, naslućuje se da ipak Sotona imao zbog čega je on došao na taj sastanak. Jer, zapazite, moram da se vratim na to, Bog je pitao Sotonu, da li si video mog slugu Jova? Šta je Bog mogao da očekuje da će da dobije od Sotone? Kakav odgovor? Da, video sam.
Fantastičan čovjek, veran, dobar, boji se tebe. Skidam svoju kapu. Ponekad se pitam zašto je Bog pitao Jova to što ga je pitao. Ali Bog je mudar. On zna zašto radi neke stvari, a mi smo ograničeni i ne možemo puno puta razumjeti to. Ali ljudski gledano, pitamo se. Imate istu ovu scenu, ponovo dolazi Sotona, Bog je tu, sinovi Božji su tu, i reče Gospod Sotoni, jesi li video slugu mojeg Jova? Ponovo, jesi li video slugu mojeg Jova? Nema onakvog čovjeka na zemlji. Dobra i pravedna koji se boji Boga i uklanja se od zla, ponavlja sve iz prvog poglavlja. I još se drži dobrote svoje, premda si me nagovorio tega u propastih nizašta. Sotona u prvom poglavlju kaže, nije da se on boji tebe za ništa. Postoji razlog, neki u njemu, zbog čega on služi tebi. A Bog sad kaže Sotoni u drugom poglavlju, ista fraza, za ništa sam ja njega upropastio, kaže ovdje. Te ga upropastih ni zašto. Sotona odgovori Gospodu i reče, četvrti stih, kožu za kožu i sve što čovjek ima daće za dušu svoju. Nego pruži ruku svoju i dotakni ga se i dotakni se kostiju njegovih i mesa njegova, psovat će te u oči. Čitali ste, koristi se reč blagoslov, je li tako? Ali značenje prokletstva. A Gospod reče Sotoni, evo ti ga u ruke, ali mu dušu čuvaj. Zapazite, u prvom poglavlju Bog daje Jova Sotoni u ruke. U drugom poglavlju Sotona kaže, ti ga udari, dotakni se svojom rukom. Ali nije Bog to učinio. Ipak ga je dao Sotoni. I onda šta se dešava? Koje su posljedice? Drugi talas nesreće. Ne zna se kakva je bolest zadesila Jova. Mnogi smatraju da je bila guba. Bilo je nešto vezano za kosti i za meso. A kosti su se u to vrijeme smatrali ključnim delom ljudskog organizma. Sedeo je u prašini, prljav, negde van grada i strugao sebe. Podseća na boga Ela iz mitologije koji je strugao sebe ciglom kada je veliki bog Baal umro. I onda počinje glavna tema ove knjige. Da li Jov voli Boga? To jest, zašto Jov voli Boga? I hajde kratko da razmišljamo o ovome. Kada vidite, kada pogledamo taj razgovor između Sotone i Boga i predlog koji je Sotona dao Bogu, mnogi nazivaju ono što je Sotona rekao moralnim mehanizmima univerzuma. Znate šta je rekao Jov? Jov je rekao, Bog je dobar prema nama i onda smo mi dobri prema Bogu. Ili mi smo dobri prema Bogu, pa je zbog toga Bog dobar prema nama. Znači, ako činiš dobro u životu, bit će ti dobro. Ako činiš zlo u životu, bit će ti zlo. I Sotona ide jedan korak dublje od toga, govori o motivima. Bog je dobar prema nama zato što smo mi dobri prema Bogu. I mi smo dobri prema Bogu zato što je Bog dobar prema nama. I vidite, to je bio predlog od strane Sotone. To je bila njegova izjava. I o tome zašto Jov voli Boga govori čitava knjiga. Broj 1. Dolazi njegova žena, o kojoj smo pričali malo ovoga jutra, treba razumjeti tu ženu. I njena egzistencija je bila u pitanju. S jedne strane. S druge strane, ta žena citira Sotonu kao njen predlog rešenja za situaciju u kojoj je Jov. Jer je Sotona rekao, uzmi mu sve i on će da te na jevrijskom blagoslovi, ali u značenju i on će da te prokune. I sada žena dolazi ka Jovu i govori mu identično ono što je Sotona rekao da će se dogoditi. Uvijek si lojalan Bogu, ali sad nas je zadesilo zlo, prokuni Boga. Znači, identično ono što je rekao Sotona. Ali, da li vidite isti princip
O kome je govorio Satana? Znači, ti si bio dobar, ti si veran Bogu, a Bog ti je dao zlo, prema tome ne trebaš da voliš Boga. Da li vidite tu istu logiku? Volim Boga zato što je Bog dobar prema meni. Bog voli mene zato što sam ja dobar prema Bogu. Da li vidite tu logiku? Ona uzima da je to tačno. I koristeći tu logiku, ona kaže, ne trebaš više da služiš Bogu. Ti si dobar prema Bogu, on nije dobar prema tebe, prokuni Boga. Bilo bi logično, ti si dobar prema Bogu, Bog je dobar prema tebi. To je ta logika moralni mehanizam univerzuma. Broj dva, prijatelji. Šta oni predlažu? Prijatelji kažu, s obzirom da si se dogodilo zlo, mora da si učinio zlo. Opet isti princip, je li tako, na kome se temelje svi ovi argumenti. Ako činiš zlo, desit će ti se zlo. Ako činiš dobro, desit će ti se dobro. S obzirom da se tebi dešava zlo, mora da si činio zlo. I treba da budeš zahvalan Bogu. Zato što su to moralni mehanizmi univerzuma. Moral world orders. Moralni mehanizmi univerzuma. Ok, isti princip. Jov, šta Jov kaže? Jov kaže, ha, ne slažem se sa vama. Ja sam činio dobro. Ne da Jov kaže da je bio, ne da Jov kaže da je bio savršen, ali Jov kaže, proporcionalno onome što sam ja činio dobro, nisam dobio proporcionalnu platu za ono kako sam se ja ponašao prema Bogu. Činio sam dobro, a dobio sam zlo. Zašto? Kaže Jov. A postoji još jedan pogled na svet. Pogled modernog čoveka. Znate šta modern čovek smatra? Bilo da činim dobro ili da činim zlo, Bog treba da bude dobar prema meni. To je novi policy. Zato što je Bog uvek dobar i bilo kako se mi postavljali u životu, Bog treba da bude dobar. Znate, to je Bog kao Deda Mraz. Daje nam uvek dobro, zato što je on milostiv Bog i dobri Bog, bez obzira kako se mi ponašali prema njemu. Mnogi će osuditi ove prijatelje koji su rekli mora da si učinio zlo, ali nemojte zaboraviti da kad se desila ta tragedija, prijatelji su došli, jesu odmah počeli da pričaju? Nisu. Koliko su sedeli sa njim? 7 dana. Da li je to nešto najbolje što možemo da učinimo u takvim situacijama? Jeste. Samo su sedeli i ćutali. I kad je Jov počeo da proklinje njegov život i zašto se rodio, onda su oni rekli, hej, prijatelju, mora da si učinio nešto loše kad ti se loše dešava. Ali da li vidite princip? I Jov, i njegova žena, i prijatelji, svi oni grade na osnovi koji je dao Satana. Ako si dobar, bit će ti dobro. Ako si loš, bit će ti loše. Hajde odemo jedan korak dalje. Ako pogledate sad na ovaj slajd, koji je bio motiv žene? Ona kaže koji je motiv za službu koju ona promoviše Jovu. Koji je motiv? Zašto on treba da voli Boga? Kad si dobar, bit će ti dobro, voli Boga. Kad si dobar, a bude ti loše, nemoj da voliš Boga. Motivi za službi su šta? Sebični motivi. Prijatelji, isto tako. Sebični motivi. Zlo ti se dešava zato što si nešto loše učinio. A šta ako ti se zlo dešava, a ti si dobro činio? Je li onda trebamo da služimo Bogu? Pita se Jov. I naravno, danas motiv je totalno nesebičan. Ako smatramo da Bog treba da bude prema nama dobar, bili mi dobri ili loši, što se mnogi usude tražiti, i to su sebični motivi. Dakle, i žena promoviše sebične motive za službu Bogu, i prijatelji promovišu sebične motive za službu Bogu. Jov razmišlja o tome. Zašto ja volim Boga i da li ću i dalje da volim Boga bez obzira na ono što mi se dogodilo. To je glavna tema. Glavna tema o tome zašto je Jov volio Boga. I znamo na kraju,
da je Bog pohvalio Jova i mislim da ga je pohvalio upravo zbog toga što je voleo Boga, ne samo kada je dobio dobro, a kad je bio dobar, nego i kad je bio dobar, a dobio zlo, ostao je veran Bogu. Prvo i drugo poglavlje, fantastični, fantastični primjeri. A zašto mi volimo Boga, dragi moji? Zašto mi volimo Boga? Možemo da volimo Boga iz različitih razloga. Biološki faktori. Zato što osjećamo glad, žeđ, zbog toga što nam rade hormoni, zbog toga što smo gladni, zbog toga što... Biološki faktori. Vidite, ja sam bio u ratu u našim krajevima, kao i mnogi vi, i najveći rast crkve se dogodio od 1991. do 1995. godine. Svim denominacijama, ne govorimo našu. Nije to loše za početak. Doći Bogu, kaže Isus, zbog ribe, zbog razloga, zbog nečega. Ljudi dođu zbog potrebe. Proučavao sam o žrtvama u Starom Zavetu. Zašto ljudi prinose žrtvu? Neki kažu, žrtva ne upućuje na Hrista. Mi verujemo i mi znamo da je to tako. Žrtva u Starom Zavetu upućuje na Isusa Hrista koji će da umre za nas. Drugi kažu, ne. Oni su teli da nahrane njihove bogove, da bi njihovi bogovi bili zadovoljni i da bi njima dali dobro. Vidite, postoji razlog zašto se nešto radi. Biološki razlozi su mogući razlozi zbog čega mi volimo Boga. Mi volimo Boga zato što nam nešto treba od Boga i Bog će nam to dati. Koji je drugi razlog zbog čega možemo da volimo Boga? Generalni faktori kao što su zbog osjećanja, zbog znatiželje, zbog straha, možemo da volimo Boga. Stečeni faktori, kao što su dostignuća, volim Boga da bi me Bog blagoslovio da bi bio uspešan. Volim Boga zato što mi treba dug život, zato što mi treba zdravlje, zato što mi trebaju financijska sredstva, zato što mi trebaju njegovi blagoslovi. Volim Boga zbog financija, zbog dugog života, zbog zdravlja. Ja sam pre nego što sam došao u Adventističku crkvu išao po manastirima. I u manastirima, mnogim manastirima, ajde konkretno govorim o manastirima na Fruškoj gori, imate napisano za zdravlje moje dece. I onda ljudi stavljaju novac. Ljudi daju Bogu da bi dobili nešto za uzvrat. Zašto mi dajemo Bogu? Zašto smo verni Bogu u desecima i darovima? Da bi nas Bog blagoslovio finansijski ili zbog nečeg drugog? Zašto mi volimo Boga? Želim da sa vama podelim tri stvari zbog koje ja mislim da mi trebamo da volimo Boga. Broj 1. Svaki argument za ljubav, argument je protiv ljubavi. Svaki argument za ljubav je argument protiv ljubavi. Ako kažete, to je, vidite, u suštini pitanje koje sam ja postavio je vrlo glupo pitanje. Kako možeš da pričaš o tome zašto? O tome mnogo govorimo i kao supružnici i kao ljudi koji veruju u Boga. Kako možemo da govorimo o razlozima? Ako kažemo bilo koji razlog, onda ta ljubav više nije ljubav. Ok, ako volim nekoga zato što ima lepo lice, da li ću ga voleti kada više ne bude imao lepo lice? Ako volim nekoga zato što je pametan, da li ću ga voleti ako slučajno bude oboleo od Alzheimera? Ako volim nekoga zato što je bogat, da li ću ga voleti i onda kada možda bude siromašan? Ne zato što je kriv. 2008. godine mnogi su propali. Ne zato što su bili krivi. Zašto volim Boga? Svaki argument za ljubav koji imamo prema Bogu je u suštini argument protiv te ljubavi. Prema tome dolazimo do tačke broj 2. Trebamo da volimo Boga ni za šta. Bez interesa. To je tema
koja se provlači kroz knjigu o Jovu. Ili volimo Boga ni za šta, ili ne volimo Boga. Slažete? Ili volimo Boga ni za šta, ili ne volimo Boga. Ili na engleskom, we either love God for nothing, or we do not have love at all. Kada voliš Boga zbog nečega, na kraju ćeš završiti sa ničim. Ako voliš Boga za ništa, dobit ćeš sve. Ja mislim da u ovome ima velika, velika istina. Jedini razlog, ako hoćete, zbog koga trebamo da volimo Boga, jeste ne volimo Boga zbog onoga što nam daje, nego zbog onoga što jeste On. Ako postoji jedan razlog koji je opravdan za ljubav prema Bogu, to je da volimo Boga zbog Boga. Zbog ničega drugog. Sve ostalo je čisti interes. Da bi ilustrovao moju poentu, sa vama ću podeliti jednu rečenicu koja je izmišljotina. Mi znamo da li pakao postoji. Mi verujemo da pakao ne postoji. A sad ću upotrebiti ilustraciju s paklom, ne zato što govorim da pakao postoji, ja ne verujem u pakao, ali čisto da bih dočarao ono o čemu želim da razmišljam ovoga jutra. Da li bi odlučili da provedete večnost sa Hristom u paklu ili večnost sa đavolom u raju? Hipotetičko pitanje, ne može da se desi. Tamo gde je Isus, tamo je raj. Tamo gde je đavo, bit će ništa, zato što će biti uništen. Ali razumete moju poentu. Šta bi radije izabrali? Da budemo u raju, zlatnom gradu, sa zlatnim ulicama, sa đavolom, ili sa Hristom, ali u paklu, gde nema ništa, gde gori vatra. Pakao ne postoji, ponovo kažem. Ali, vidite moju poentu. Ništa nemam sa Hristom, ili sve imam sa đavolom. Gde ćemo? Odgovor na to pitanje nam govori nešto o našem srcu, zašto volimo Boga. A šta dobijemo onda kad volimo Boga? Šta mi dobijemo? Dobijemo Boga. Dobijemo Boga. Šta dobijemo sa Bogom? Dobijemo sve sa njim. Zašto volim Boga? Želim na kraju da podelim sa vama moju ispovest. Pre nego što sam došao u crkvu, bio sam okružen sa ljudima koji su navijali za Crvenu zvezdu. Bili su spremni da daju svoj život za zvezdu. Zašto? Šta su imali od toga? Ništa nisu imali od toga. Samo zato što su voleli zvezdu. 1999. godine, kad je počelo bombardovanje, bio sam okružen sa grupom ljudi koja je bila spremna da ide na Kosovo i da da svoj život za državu. Zbog čega? Šta su imali od toga? Ništa. Samo su voleli svoju državu. Danas sam hrišćanin. Okružen sam sa grupom ljudi i ja sam jedan od vas. Mi sledimo Hrista. Zbog čega? Zbog zlatnog grada, zlatnih ulica, zbog financija, zbog zdravlja, zbog dugog života. Možemo mi i znamo mnogo bolje od toga. I trebamo mnogo bolje od toga. Možemo voleti Boga ni za što. Samo radi Boga. Zbog onoga ko je On. I pitam se onda danas, zbog čega ja volim Boga? Postavljam pitanje vama, zbog čega vi volite Boga? Nadam se da je odgovor ni za što. Samo radi Boga.